da kažem ko se nalazi sa mnom u studiju i ko će večeras da mi pravi društvo. Sa nama je, kao što sam rekla, bivša učesnica zadruge, Žana Đorđević Maliković. Kaže da od tog prezimena ne odustaje, što mi to nešto poznato. Dobro večer, Žana, dobro mi došla. Bolje te našla, rado sam se odazvala da budem gost u tvojoj emisiji. Mislim da ćemo večeras uživati, da ćemo se lepo družiti, eto da ćemo gledaocima ili kome već treba odgovoriti na sva potreba. Naravno. Hvala tebi što si došla i što ćeš biti večeras moj gost, da kažem tu cijelu noć i ta tri sata koja imamo druženja. I moram da primijetim da mi savršeno izgledaš. Mislim, ti si meni uvijek bila top, ali ima tu nešto novo, da nije neka ljubav u pitanju, da si mi procvjetala nešto. Hvala, Dalila. Mislim da žena izgleda onako kako se osjeća. Ovih dana se poprilično dobro osjećam. Iako me neki virus slomio 2-3 dana, ne može to baš tako lako da slomi dobar osjećaj. Nisam ništa korigovala, ništa nisam menjala. Eventualno sam možda neke manje korekcije radila na sebi, a to vadila sam usne, verujem da još uvijek ta mimika nije legla i da ne izgleda kako treba da izgleda, ali to je sve i eventualno što sam skratila kosu i nadogradnju skinula i to je to. A ljubav? A ljubav ko ljubav, iz ljubavi ne može da se živi. Ma reci ti meni, jesi ti srećna, jesi ti meni zaljubljena? Znaš kako kažu, žena kada je zaljubljena, ona najviše cvjeta. A ti cvjetaš pa cvjetaš. Ja sad ne znam da li si zaljubljena, nisi, o čemu se tu radi. Ja se potpuno slažem sa tobom, Dalila, da je nekako ljubav tu na prvom mestu, ali ljubav po pitanju svega. Ne radi se samo o muško-ženskim odnosima, pa sad da li si zaljubljen ili nisi. Ja nekako stalno ponavljam da se ipak nalazim u godinama kada znam da sve što mogu, sve što hoću to i mogu. I onda nekako polako sam počela da shvatam da nije sve u uzimanju, nego je nešto i u davanju, da nije sve u, da neke stvari su i u oslobađanju, nisu u vezivanju. Tako da, što se tiče ljubavi, ljubav je svuda oko mene. Da, jesam srećna, zadovoljna sam svaki dan i zahvalna sam na svakom danu i zahvalna sam na svemu. I samim tim saznanjem, moj svaki novi dan je sve lepši i lepši. Kakvi diplomatski odgovori. Kakvi diplomatski odgovori. Da li ću ja uspjeti večeras išta da izvučem iz tebe? Naravno da da, što god me budeš pitala. Rade sam volje da razgovaramo na teme koje god tebe interesuju. Pa, ajde onda. Tu sam da ti budem dobar sagovornik. Ajde onda da idemo mi odmah, što se kaže, kao grom iz vedra neba. Reci ti meni, da li si ti u srećnoj ljubavi sa Markom Markom? Javnost je već upoznata sa odnosom Marka Markovića i mene. Ja to nisam želala da nazovem ni jednim imenom kako se u svojstvu svih tih imena nekako to nazive kao veze. Ja sam rekla da smo u vezi bez veze, što znači da smo i dalje u korektnom odnosu i dokle god je tako, taj odnos će trajati. Onog momenta kada to više ne bude tako, taj odnos će biti prekinut. Ja sam u više navrata rekla da ne pravim kompromise po nekim stvarima i pitanjima što se tiče života. Kornjača nisam. Jednostavno želim da uživam u svakom trenutku i momentu svog života. Smatram da partner prvenstveno treba da bude osoba koja može da te isprati, osoba koja može da ti bude drugi prijatelj, pa tek onda leptirići, ljubav i sve ostalo što ide u sto. Što znači da tebe Marko Marković nije mogao da isprati? Ja sam rekla da smo i dalje u korektnim odnosima. Ali što znači u korektnim odnosima? Korektnim odnosima, da, čujemo se, funkcionišemo i dalje kako smo funkcionisali, ali evo da ti objasnim, prosto je, ne vodimo, Dalila, iste načine života. Ja živim u Beogradu, Marko Marković, da. Objasni, molim te, Žana, zato što mi imamo gledaoce kojima sada apsolutno ništa nije jasno. Ja živim u Beogradu, Marko Marković živi u Podgorici, što i nije neka prepreka u 21. veku, jel te? S tim što ja nikada ne uvijam u oblande, sarme, i to uvijek jasno i glasno kažem kako ja imam svoje prioritete. Moj prioritet je moja čerka koja je trenutno u pubertetu. Ja sam tu da udovoljavam njoj, meni više dece ne treba. Ja sam striktna bila po tome, ali nikad ne reci nikada da se više neću ostvarivati kao roditelj. I na tu temu sam pričala da sam htela da se ostvarujem kao roditelj. Ja bih svom bivšem mužu rodila troje dece jer i njegova zamisao bila takva. Tako da opet se ograđujem, nikad ne reci nikada. Ja ni sam u sebi ponekad ne verujem šta kažem. Mogućnosti izmene su uvek tu i mogu da se dogode, ali to su onako moji trenutni stavovi od kojih sigurno neću odstupati.
Tako da mislim da vreme kod dvoje ljudi može da pokaže da li nešto može da opstane ili ne opstane. Naravno da smo i Marko i ja imali i nesuglasice i sukob mišljenja, što ne znači da treba momentalno ili da se zamrzimo ili imamo neku konfliktnu situaciju i sve ostalo. Dakle, ta različitost u mišljenju ili možemo da je prevaziđemo ili ne možemo. Nema mnogo tu filozofije, ili ćemo da se ispratimo ili nećemo da se ispratimo. A ja sam nekako tip žene koja bukvalno u tom smislu na taj način tako funkcioniše. Ili me pratiš, ili me ne pratiš, ili te pratim, ili te ne pratim. I tu ne pravim kompromis. Ti si jaka žena. I ti si žena... Šta danas u 21. veku znači jaka žena? Pa jaka žena. Meni je jaka žena, je žena koja je srećna sama sa sobom i koja je ispunjena bez igde ikoga. E, upravo hoću to da te pitam. Sada kada si imala svoje izlaganje, spomenula si da ne želiš biti nikom mama jer ti imaš svoje dijete. Apsolutno.